Draga publiko, nastavljamo u neprekidnom ritmu. Jel vas čujete? Da se čujemo. Dakle, eto, ko me nije video juče, ja sam Pavle Zelić, pisac i strip scenarista. Pored mene je moja Dragana, mislim i moja Dragana, inače i Dragana Stojiljković, takođe pisac i strip scenarista, i Nenad Pejčić, strip scenarista. I što još? I pisac scenarista, tako da. Strip scenarista i pisac. Malo ćemo promeniti program odnosno na ono što inicijalno planiramo, da pričamo o ženskom stripu, što je možda i odgovor na pitanje koje smo postavili ovom prilikom, a to je pitanje u stvari ženskog stripa, ali eto, pošto imamo jednog ženskog autora, možemo da ga gledamo i da mu se divimo, da se divimo. Možete da čitate? Možete i da čitate njene stripove. Mislim da je interesantno da pričamo ipak i o poziciji ženskog stripa, pa ćemo se malo dotaći toga iz jednog ličnog primera Dragane ovde prisutne, a u principu ćemo sad u stvari iskoristiti priliku da ono što mi scenaristi retko kad imamo priliku, a to je da pričamo malo više o sebi i onome što mi radimo i čime se bavimo, a nadovezuje se jako lepo na jednu diskusiju od sinoć, ne znam, tu Dražen, Tu je Dražen i mama ruga i glava. Maše rukicama, tako, koji je upravo pojašnjavao, znači, značaj i osnovu svega u stripu, što je u stvari strip scenario. I Vlada Vesović koji je rekao da bez scenarija nema ni strip. Tako da, u principu, mislim da je to jedna interesantna tema, pričali smo o ovom i ranije, ali mislim da ima smisla da pričamo i dalje, naročito zato što se svašta nešto izdešavalo i sa mojim kolegama sa moje leve strane, koji su osvojili se neke nagrade među vremenu od prošle godine i mnogo šta lepo postigli, pa mislim da je to upravo jedan dobar razlog da pričamo o tome, a takođe i da kažemo da, evo, sad baš nešto prelistavam internet i otvorio sam liste, recimo, najuspešnijih i najpoznatijih, najpopularnijih strip autora i vidim da u stvari na tim listama dominiraju scenaristi, znači da praktično ne samo zato što se on pojavljaju u svim Marvelovim i inim filmovima u onim cameo pojavljivanjima, ali praktično svi znaju ko je Stan Lee, svi znaju ko je Alan Moore, svi znaju ko je sad možda manje svi, ali velika većina znaju ko je Frank Miller, Neil Gaiman, Grant Morrison, Warren Ellis, Brian K. Vaughan, Garth Ennis, ne znam, Brian Michael Bendis. Nema ženskih, da, ima posebna lista za ženske. Da, baš se gledam ovde da li na ovoj listi 100 najpopularnijih strip autora ima žena i, boga mi, znaju ko je Robert Kirkman i tako dalje, ali našao sam listu i top female artist koju čine, da kažem, ipak autorke koje su mnogo manje poznate, Mažan Satrapi, ali Mažan neko, poznato ime i tako dalje. No, dobro, svakako pozicija scenariste je u principu i u popularnoj kulturi i uopšte industriji stripa prilično dobra, ali čini mi se da je ipak nekako kod nas malo manje poznata, mada imamo nekoliko izuzetno poznatih jakih scenarista, pre svega Toza Obradović, Marko Stojanović i tako dalje, a čini mi se da se dešava i jedna nova pojava da onako nekako u poslednje vreme scenaristi dobijaju i na značaju i mislim da je takođe jako važno da zbog brojnih nagrada koje se dešavaju u poslednje vreme, upravo stripovi, dešavalo se često i da to budu stripovi koje potpisuju kompletni autori, pre svega ljudi koji su crtači, ali i kompletni autori svojih stripova, a sada smo se nekako fokusirali i u pogledu izdavaštva i u pogledu nagrada na stripove koji lepo imaju scenaristu, imaju crtača i na taj način onu osnovnu postavku kako smo navikli u svetu stripa. Pa sad evo da vas pitam, pošto ste ovako imali jednu uzbudljivu godinu oboje iza sebe, kako je to sa vaše strane izgledalo i kako je to sad recimo drugačije od onoga o čemu smo pričali prošle godine ovdje u Pirotu? Mislim, lepo je dobijeti nagrade, šta da vam kažem. Samo jedan problem što se tiče sad samih žene, jeste u tome da recimo prošle godine su dve devojke, ja stvarno ne znam kako se tačno zovu, dobila recimo nagradu za najbolji scenarij. Dosta žena je dobila nagradu u Međunarodnom salonu stripa. I mislim, što je super, ali kada imate komentar tipa evo ove godine je dosta žena dobila nagradu, tada znate nešto nije u redu.
jer malo je jako ženskih autora, mislim, strip jeste dominantno muški, ali isto tako i dominantno muški su bili, ne znam, i Marvelovi super junaci, pa sada kad odete u bioskop ima dosta žena koji ih gledaju, SF, recimo, horror. Dobro, priznaj da to žene gledaju zbog ovih golih. Meni se čini da Marvel ne može da bude kao Barbie lutkice, niti uopšte strip. Žene su strašno sklone stvaranju stripa, a ne toliko praćenju. To je ono što sam ja shvatio, zaključivši po devojčicama koje dominiraju. To smo sad baš pričali zbog toga što žene idu da bi gledala, znači, junake. One ne idu zbog radnje. Recimo, evo ja ono što znam devojci da čitaju. Da, Dylan Dog. To se čita samo zato što je Dylan Dog frajer. Da ti pitaš neko od njih, koji ti se epizode dopao? Znaš kako scenarist? Ma kakvim, on je frajer. Znači, isto tako imamo sad i ove Marvelove superheroje, znači kada pogledate filmove, to su jako dobri frajeri, vrlo pažljivo biraju. Mislim, nije ni Robert Downey Jr. za bacanje, da se razumemo, ali recimo pogledajte glumca koji igra Tora, koji je bio potpuni anonimus, koji se samo jednom skinuo u prvom delu Tora i sve devojke su poludele za njim i on je sada velika filmska zvezda. Tu se jako pažljivo biraju glumci zato što se i cilja na žensku publiku, jer, mislim, neka naučna istraživanja studije, tačnije su otkrili zapravo, pošto žene su te koje najviše ostaju kod kuće, koje formiraju kućni budžet, bez obzira radile ili ne, ili bile domaćice, one su te koje dozvoljavaju da li će se novac trošiti za ovo ili ono. Tako da, naravno da će knjige, da će stripovi, da će filmovi kao ciljnu grupu juriti prvenstveno žene. Jer prevashodno je sve to već pravljeno za muškarce. Ne sve što se tiče mog samog iskustva, mislim, bilo je simpatično, recimo, za ove linije fronta, kada je Igor me pitao da napišem scenariju, on je izrečito tražio da ja napišem ljubavnu priču. Mislim, zato što sam žena stojala. I onda sam ja Igoru rekla da ja to je bilo umet, mislim, ja ne mogu da pišem te tipične ljubavne priče, nisam nešto nije sklona tome i ne znam i zašto sad se podrazumeva ako se žensko da sad moraš da znaš da pišeš, voliš, čitaš ljubavne priče. Ja sam napisala neku vrstu ljubavne priče, ali to nije ona tipična, jel te, muž, momak ide u rad, žena ostaje, plače, on pogine i bla bla, šta se tu može sa varijacije na njemu. Takođe nije sad samo problem ženama ovde kod nas, nego problem što je naše strip tržište baš ne stoji dobro. Znači, tu treba dosta novca da bi se to izdavalo. Mislim, red bi bio da se plati scenarista, da se plati i crtač i onda da se to lepo sve uradi, da lepo izgleda. Mislim, danas i publika kad kupuje nešto, ona voli da to ima neke, jel te, tvrde korice, da to bude mat ili kako već, da papir odličan i tako dalje. I pritom da to bude neka pristojna cena. Vi kod nas ne možete da platite ni scenaristu, ni crtača, onoliko koliko zaslužuju, zato dosta naših vrlo kvalitetnih crtača radi recimo u inostranstvu. Scenariste, Marko Stojanović nešto po inostranstvu koliko ja znam radi, ali recimo dosta je teško sa scenaristom da se probije u inostranstvu. To je, znači, to skoro pa nemoguće, da. Znači, tako da generalno, sem te neke slave, sem toga što me sad neki ljudi znaju i što mogu da se hvalim tim nagradama, za sad nisam dobila ni jednu ponudu, ono što se kaže da sam ne znam, niti me neko nešto specijalno intervjuisao. Generalno kad me intervjuišu, to je pitanje otkud žena u svetu stripa. Ja sam kako zvala mama pogled. Pa da, zelo malo, ako ceo život se pravdam zašto volim neke muške stvari, i onda na kraju pomisliš kako je to sad sa 30. godinama, kako sve to nekako se malo, jel te, proširilo i dođeš u situaciju da se opet pravdaš zašto si žena u muškom svetu. Tako da, eto, to je neko moje iskustvo. Nenade, kako je tebi ovako bilo iskustvo, imao si, da kažem, lepih uspeha, takođe nagrada, šta stvari dalje, takođe, to je pitanje za oboje. Pa, s obzirom da sam ja relativno nov u svetu stripa, znači, 2 godine sam počeo da radim sa tu prisutnim Mile Mahni. Da, na meni je na albumu Linije fronta Igor Marković je, znači, prvo meni, ja sam ga pitao da je mogu jedan njemu pošaljati scenariju, pošto nisam znao da je to po pozivu, kako kažu, i znaš, mogu ja da padam tu, jer imao sam želju da uđem u svet stripa i već tako, eto, iskoristio sam priliku. I on me tu spojio sa Igorom i tu je počela naša saradnja, pored, znači, tog stripa koji je izašao
u prvoj, pored tvojeg stripa zajedno, u prvoj svesci smo nastavili da radimo, posle toga radili smo kratki humoristički strip za udruženje Srba u Francuskoj, koji onako imao je 10 epizoda i posle toga smo na Salon stripu beogradski odradili još jedan kratki strip od 4 tabe koji je dobio nagradu izdavačke kuće Čarobna knjiga. Kasnije na konkursu izdavačke kuće Rozenkravac je dobio drugu nagradu i pre 2 nedelje u Kragujevcu je uzeo nagradu Kragujevački pobednik. Tako da, ja šta je malo iskustvo, mogu da pričam samo, znači, zajedno s Igorom kada sam radio i znači, od početka do sad imam, znači, neki bolji uvid u saradnju, znači, scenariste i crtača, da je to zajednički proces u kome, znači, scenarista i crtač spoje svoje mozgove, da tako kažem, da bi doneli to na papir, jer nije posto scenarista samo da upisuje u balončiće šta se priča, već i da generalno osmisli priču kako će ona da ide, a onda zajedno sa crtačem da nađe najbolje rešenje kako bi to, znači, i vizualno da priču i samim tekstom, zato što ja prvo bitno kao scenarista gledam strip kao način da se ispriča priča. I uvijek sam ga tako i gledao, za razliku od možda crtača koji gledaju crtač kao samo za sebe. Ja ga gledam u sklopu stripa, jer ti kadrovi su tu da nešto kažu što vuče radnju ili karakterizaciju lika ili atmosferu napred ili to je više. Apropo ovoga što sam htio da te pitam za planove i, da kažem, neke dalje ambicije. Ambicije. Pa, sad ćemo nam snimiti još jedan strip na ovogodišnju salonu stripa, koji je za 12. A posle toga će nam vidjeti, mislim, dolazimo do, ne problema, do jedne stvari. Naprimjer, Igor sam je dosta zauzet njegovim poslom i tim što je obavezan ugovorom radi za izdavačku kuću Čelica i znači ilustracije knjiga i od toga živi pored ostalog što predaje likovnu kulturu. I ja, znači, nisam u mogućnosti da njemu bacim, ne znam, 60 koliko već strana i da kažem, ajde ovo da do kraja godine odradimo. Što, tako da su planovi dosta skromni trenutno. Ako, znači, postoje neki, možda na neki način sa, znači, System Comicsom ili sa Besnom Kovilom, koji već imaju neke planove za domaći strip, ako nađemo zajednički jezik i povoljno možemo da očekujemo. Neki duži serijali ili neku jednu knjigu, mislim, i meni lično ideje nisu to što mi fali, imam dosta ideja koje ne pišem zato što ja kad bi ja sad zapisao to, ko zna kad bi, znaš, to došlo na produkciju i onda bi ja uzeo to da prepravim, jer za 2 godine neće biti isti ni pisac ni čovjek. I to bi, ne znam, ne bi imao smisla, ali kad bi postojao, znači, želja, napiši mi do kraja godine nešto, to bi bilo gotovo do kraja godine. Tako, postoji, samo što ću kažem, da, što se tiče inostranog tržišta gde može da zaradimo obojica novac s kojim bi mogli da se bavimo stripom, znači da posvetimo veće vreme, šanse su mnogo male. Postoji neka varijanta, to znaju strip autori, koja je negdje 0,2%. To je, na primjer, Image Comics koji skuplja submissions, to je kako. Pa da, autora, znači oni traže neke gotove
serijale, to mogu da budu, ne znam, 6 epizode, kako ima 20 do 24 table koje oni objavljuju, iako što autor zadržava autorska prava, koji je njihova filozofija Image Comicsa, a oni distribuciju imaju. Mada sami autori moraju da se pobrinu oko ekrana i svega ostalog, sve što ide u proizvodnosti, što je opet veoma teško i veliki korak za nas. Ali super što si pomenuo imidž, mislim, u principu mnogi su tako počeli i da, ja sam siguran da oni imaju i veliki broj neuspešnih stripova i stripova koji nisu onako. Ja sam čuo neki podatak koji je možda nemoguć, ali on da dnevno dobijaju oko stotine nekih, što je novo, nedeljno da kažem stotinu stripova, ali od kojih jedan hiljada. Da, pa dobro, mislim, ali okej, postoje neke mogućnosti, neka vrata. Šali sam uvijek i mislim da se pokuša da... Ne, apsolutno. Mislim, nije nečuveno, znači, bilo je naših autora, sad onako koji smo premotali film i u Francuskoj, koji su objavljivali sad u decenijama unazad, kada smo se sabrali, ali opet postoji ta mogućnost. Ono što je sada po meni zanimljivo jeste pre svega ta ipak neka volja i želja i meni se čini da ste nas dvojica odličan tandem i da lepo funkcionišete zajedno i da ste zreli za upravo ono što si sad pričao, znači neki vaš album, a sad da je to kompilacija kraćih radova i neka velika priča. To je bila možda ideja, znači, pošto kako već skupljamo naše radove jednog momenta da izdamo jedan. To apsolutno ima smisla, to je lepa stvar i na kraju krajeva i pametno je, evo kažem i moje iskustvo iz sveta književnosti da nekako onako stalno pišem neke priče i one se objavljuju i imaju uspeha i osvajaju i nagrade i svašta nešto se sa njima lepo dešava, ali su nekako rasute i dobljene ili u nekom časopisu ili ne znam u politike od zavodniku u nekim drugim zemljama i tako to je onda u jednom trenutku ostaviš potrebu da ih staviš među jedne korice. Iako, recimo, nisu popularne zbirke priča, mada evo sada potpuno iznenađenje zbirka priča Dejana Stojkovića je postao apsolutni hit, baš se jako dobro prodaje, što je onako, da kažem, neka nada i za nas koji volimo kraću formu, bilo u forma priče ili stripa, da to ima smisla i da može imati i prođu i da ljudi ipak vole takve stvari, ali možda. Znači, ono što razumno nekog možda je tam problem, taj album bi znači izašao za 5 godina ili koliko već. Mislim, sam to i tebe da pitam, ti imaš iskustvo nekog zadanevima, da li bi ti, ali si počeo da pišeš, ne znam da li si koliko toga počeo da pišeš knjige ili da li bi radio više u stripu, znači više materijala za strip kad bi mogao da objavljuješ? Pa, evo sad dolazimo do jednog suštinskog pitanja, ja sam nekako onako baš potpuno podela onako, jedan deo je književnost, jedan deo je strip i volao bi jedno i drugo, mada je književnost bila prva, moram da kažem. Pre sam pisao nego što sam pisao scenarij, ali sam u nekom trenutku shvatio da bi i ja to mogao, shvatio sam da nije to toliko komplikovano, ako imaš dobru ideju i jako je važno zaista imati, i to mi je drago, evo to je možda iskustvo svo troje, dobre crtače koji znaju da doprinesu, znači jednostavno stvarno svaki scenarista ima jednu ili bi trebalo da ima jednu jasnu viziju kako to ne samo treba da ide priča, nego kako to treba i konačno da izgleda. Mi moramo razmišljati vizualno i neko iskustvo je da u većini crtačeva znači to detaljisanje i opisivanje svakog kadra, svake scene. Sada možemo se mi ne složiti oko toga, ali na kraju krajeva to je stvar dogovora i moje iskustvo sa svim crtačima sa kojima sam sarađivao jeste da su oni uvek davali neki kvalitet više, da su doprinosili tome što sam ja napisao, a pisao sam mnogo. I jedina stvar zbog koje možda mi je ipak književnost za nijansu draža, a opet ima veze sa upravo ovime što ti pričaš time da na neki način kada napišeš nešto ipak čekaš da se to pojavi u tom finalnom obliku
i dobro zavisi naravno i od obaveza crtača i tako to, a na neki način taj scenarij ide prvi pa se onda čeka. Evo ja praktično čekam zaista jako dugo za te druge Dardanele, iako sam napisao kompletan scenarij, bili smo prezadovoljni i ja i Dragan Paunović tim scenarijom, ali jednostavno splet okolnosti, živimo u takvom svetu gde čovek mora od danas do sutra da se snalazi i naravno Draganu nije jednostavno da sad uzme i sve ostavi crta stripa, što se kaže idu računi, idu obaveze i tako dalje. Ali, samo da kažem još jednu stvar, izvini što te prekidam, jeste sama forma scenarija, makar u mom slučaju, a mislim da smo ovde prilično slični, jeste prilično obimna. Znači, to je jedan veliki broj reči, što se kaže, zabolete prsti u nekom trenutku koliko si ti toga napisao, a ta knjiga, ta priča koju ti napraviš, praktično ima samo jednog čitaoca. U tom obliku, znači ono što se vidi od scenarija jesu ti oblačići i taj tekst. Sve ovo ostalo što se ti napisao je pročito samo crtač i niko drugi. Mislim, ne mora to da bude nekog visokog nivoa, naravno to su više instrukcije nego neka književna priča, ali meni na neki način bude maltene i žao što sam ja napisao, ali bukvalno za Dardanele, za svaki album i za prvi i za drugi, napisao celu knjigu, brojao sam, to je recimo vredne veličine isti broj karaktera, slovnih znakova, čak su Dardaneli i veći, recimo moja knjiga ima 330.000 karaktera, slovnih znakova zajedno sa razmacima, a scenarij za Dardanele, prvi ja mislim imao skoro 400.000, drugi imao skoro 500.000. Znači to su dva romana, debelo romana koje sam ja napisao, ok, ima tu da kažem čak i nekih pošalica i raznih stvari, mislim neki put te instrukcije su tipa, sećaš se kad smo gledali onaj film, ona scena što nam se obojici svidela, ta scena, tako treba da izgleda. Zato što si čitao scenarija nove. Tako je, ali oni su super, mislim, na neki način. Gospodin, ti možda ne složio sa tim. Ali, mislim da je to jako dobro, na kraju krajeva, evo sad sam baš skoro čitao jedan Sklavijev scenario za epizodu Uspomene nevidljivog i sad samo opis prvog kadra, znači prvog kadra, ok, fantastičan kadar, moram da kažem, spektakl totalni, ali opis prvog kadra tog stripa, možda i najbolje je Dylan Dog celom serijalu, sad, ko se slaže, ko se ne slaže, je dugačak skoro 4 strane. Jedan kadar. Znači, praktično on sad tu daje celu filozofiju, opisi, razrada, teorija, zašto to, pozadina cele te priče, pazi, naravno, to je, da kažem, i kadar koji opisuje i odnose između likova i kako taj lik treba i da izgleda, koji će praktično se dalje pojavljivati u celom stripu, ali opet i dalje ostaje činjenica da je za taj jedan jedini kadar potrošeno 4 strane teksta i vrlo kvalitetnog teksta koji se može objaviti nezavisno i čitati kao vrlo zanimljiva jedna studija kreativnog procesa nastanka stripa. Obično i prve epizode su mnogo obilnije zato što se tu likovi uspostave i posle nije potrebno da se znači... Da ga razrađaš toliko, ne, apsolutno slažem se, ali iako to ostaje na neki način ipak za mene lično žal za tom ogromnom količinom teksta koja ostaće nevidljiva, ostaće samo u nekoj našoj interakciji, da ne pominjamo sad bezbrojne mailove, telefonske razgovore, dalje elaborate na svemu tome, slike, fotodokumentacija, da ne zaboravimo. Ok, tu smo pričamo se kraju, kako tvoje perspektive, tvoje ambicije dalje? Pa, mislim, pričala sam nešto sa Igorom i sistem komiksa, bilo bi zanimljivo da se napravi neka kao antologija SF stripova, čak imamo jednog momka koji bi bio super to da crta, samo trebamo nekako da im da su saglasimo, mislim i on radi i ja imam obaveze, pa eto, to bi možda bilo u nekoj budućnosti. I inače, to je to, i da ti postavim game dizajner, i to je to. Da vam ne pojasnim šta je game design. Druži se... Da pišem igre, mislim, bude scenarista za igre. Pričamo ga i da sarađujemo. Da. Tako da, za američku domaćicu, naravno, što ne može drugačije da bude. Pa ništa, eto, pošto se bližimo kraju, ja mislim da smo odgovorili. Ako ima neko pitanje iz publike, instrukcije su da nema pitanje iz publike, dobro. Ništa, eto, da se zahvalim, nadam se da je bilo ovo zanimljivo, eto, malo smo otišli u jednom drugom pravcu, ali mislim da smo ostali dužni Kosti predavanje na temu ženskog stripa. Ma ja,
Sledeće godine, pa to kažem, sledeće godine, znači tako da, evo, Gaga mislim da bi se rado vratila da priča o tome i mislim da bismo mogli onako detaljno to, sa puno ovih, i da napiše nešto na tu temu i sa puno slika, evo, ja se obavezujem da pripremim puno slika za jednu lepu prezentaciju i da se zahvalim mojim kolegama, scenaristima i da prepustimo program sledećem. Hvala.